radnici stalno idu na zdravstvene preglede, bez obzira da li to bilo prepodne ili popodne, mi ih puštamo. Znači, nikada dosad se nije desilo da radnik ima zakazan pregled, da sa naše strane nismo izašli u susret. A što se tiče samih obuka radnika o zaštiti na radu, oni su još davno obučeni za sve to, bila je druga jedna agencija, sad je ova nova sa Milenom, tako da su oni sami upućeni u slučaju povrede kako sami da odreaguju. Tu su odmah brigadiri koji uskaču u sve to, znači uzimaju prva sredstva za zaštitu na radu, onda se meni pojavljuje, ja odmah ulazim u celu situaciju, pomažemo samom radniku i upućujemo odmah u ambulantu na saniranje svih tih povreda. Ali to što vam kažem, do sad se nije desilo da budu neke krupnije povrede, nego sitnije, tako da za par dana ili odmah sutradan radnik se vrati na radno mesto. A što se tiče ovde posla, ovo su radnici sa dugogodišnjim iskustvom koji znaju šta i kako treba uraditi bolje, tako reći i od nas samih. Oni znaju kad izaći na pauzu, mimo propisane pauze, to se njima ne zabranjuje, jer sami mi vidimo ako neko nije dobro ili ako neko nije u toku noći dovoljno spavao, znači oni se sami požale na glavobolju, tu su odmah lekovi, ako nema sam, mi tu skačemo u pomoć. Tako da se desi da x puta i mi sami oslobodimo ljude ili ih uputimo u hitnu ili u ambulantu gde nekad i ne žele da ih prime zbog zakazivanja, ali se oni na neki način snađu i ne dozvolimo da ostane na radnom mestu bez obzira da li njemu loše ili dobro. Ako sami uvidimo da radniku nije dobro. Tako da s te strane gledamo da svakom izađemo u susret. Jer bolje je zdrav radnik nego sutradan ostati bez radnika.